A moje godište, 52. bili smo 18 nas. 12 muški i 6 ženski. Verujte. A posle počelo da opada, 80. To su bile tamo 60. godine. Pa, 52. do 75. to je bilo i malo i ovako. A sad nema. Sad smo sveli ga na stotinu kuća. Vi ste tu na granici između opštine Jagodine. Da, bome, opšte, da, da. Pa dobro, ovo je Levački kraj. Levački, da, mi smo Levački. Prođoh Levač, prođoh Šumadije. Da, bome. Da, u sred posle... Šumadije, kod jednog od poslednjih, kažu, krojača. Da, da. Kad je reč o narodnim nošnjima, finim odelima i kapama. Da, da. Ja sam, recimo, da vam kažem da sam počeo još u petom razredu da znam da šijem. Vaš je otac bio čuveni krojač po brič pantalonama, bio je gospodin. Da, da, da. Čak je išao i u Francusku da radi, tako. Pričat ćete nam, ali recite nam kako ste vi ukrali zanat. Pa ja sam... Niste smeli otcu da kažete. Nisam smeo da kažem. On kaže, nemoj da se mučiš, pošto sam ja se mnogo namučio. Mašine spore, on je po ceo dan šio i noću i dan. Ja onda idem sa majkom, kad dođem iz škole, idem u poljoprivredu, uvek smo radili. E, kad dođem uveče, on noću radi, ja sedim kod njega, pričamo i kradem zanat. Jednom dana sreda bila pijac u Jagodini, on tišao, ja sam pantalone počete, ja uzmem sa šijem, ispeglam i ostavim. Kad je došao, on kaže, ko je ovo radio? Rekao, tvoj učenik, slažem oca. Posle dva dana sam mu rekao, ma nije, ja sam to uradio, niti je učenik dolazio, niti je radio, niti bi to uradio. I kad je tako, kada onda počnemo da radimo. I ja sam počeo, u školu idem, napišem domaći i dobar sam đak bio. Matematika je najbolji. Na takvim se idem, ako ne učim, ništa ne učim. Pa bez matematike nema krojenja. Vi kažu, vi okom uzimate meru, pričat ćete. Okom, da, da, poslije će pričati. Sokolovimo. Da, da. Gde ste vi, ajte, pričat ćemo o radionici. Ja sam upoznala. E, nju sam upoznao. Ona je iz Surdulice, došla ko sese tu rođenu sestu. I ja... Igram u folklor i sada igram kao ceo noć u salu, 500 ljudi. I ja idem da se presvučem pa da obučem civilno delo da igram. Međutim, njena sestra tamo, ja rekao, njoj sestru pitam, ko je divo devojče, rekao. Pa kaže, to mi kaže sestra rođena. E, rekao, ja ostajem sa vama malo da vidim da je upoznam. I tad ste i doveli, je tako? Ne tad. Sad smo se dogovorili. Pa pratimo obe sestre da idu tamo kod oca i majke da pitu. Ako se dogovore, da mene zovu da dođem. Ako ne, nikom ništa. Znači, oni me zovu da odemo. Ja pođem s oca i sa pašenoga i dovedemo je za 6 dana. Znači, skuvali ste to za 6 dana. A nisam se pokajao. A Dušanka, sedite ovde, molim vas. Živili smo kao sad. Moj otac, moja majka, ja i ona. Mogli smo da kupimo celu uslo da smo teli. Ja sam dolazila kod sestre i je bilo onda susret iz sela i mi smo otišli u salu tamo. I tako moja svekrva se poznavala i svekar, moja sestra dolazila šila kod svekrami. I oni se poznavali i mi se upoznamo dolu u salu. I tako on dolazio dole, svekrva dolazila kod moje sestre tu i mi se upoznamo. Mala sam sestrića, mali, bio 4 godine. On, tu mi pričamo, onaj mali, teto, teto, a Dragan kaže, jel hoćeš da mi daš tetu? I pola vega već se u vratu. I tako mi se s to dogovorimo. Mislim, on dolazio više puta i ja nisam htela dok ne pitam roditelji. Nisam htela bez roditeljsko, mislim, dok ne kažem. Blagoslova. Blagoslov, da. Ja sam došla 16. februara. 73. Pola veka zajedničkog života, krunisali ste, imate dvoje, uspešno je decu, dvoje dece i koliko unučati, rekao ste? 4. I čerka vam je profesor na ekonomskom fakultetu? Da. U Kragujevcu? Jeste. A i unuka? Unuka mi je u gimnaziju, predaje isto kao... Od čerke? Od sina. Od sina, svaka čast. Da. Od sina, da. Znači i unuci su uspešni kao što su i vaša deca, a sin gde vam je? U fabriku kablova. Radi u fabriku kablova. E, pa kad kažete fabrika kablova i vi ste nekad radili u fabrici. Ja sam radio i ostupio sam mesto. Ja sam potpisao da odem kući i da ostane sin. Je li tako? Tako je bilo. E, pa da, kad je to bilo i... To je 2003. A sve vreme ste paralelno radili i kao... Jednu smenu tamo, jedno vamo. Nikad nisam batalio. Sin se zaposlio 2000. A čerka 2002. godine.
primljena ona. Ona je bila Vukovac. Ali opao posao bio i onda ugrožen, hoće da, da pokušaju da nekoga izbace. I ja odem kod direktora. Tehnološki viškovi. Da. Ja kažem, ja nisam višak, ja sam dobar radnik, kao što me znao. Ja potpisujem odmah da sina mi ne dirate. A ja ode kući. I to je tako. A dobro, imali ste posle previše kod kuće, kažete i dan danas u 4 da, sustaje, da, radite da. Od 4 ujutru do 6 popodne. Ja sam, de, bivalo kad kolege obećam pantalone, ja ne stignem, ja uveče zamijem sat u 3 da se dignem i skrojem i peglam i ponesem čovjeku. I kao, evo ti ne treba da platiš, što? Pa kad sam budala, nisam stigao na vrijeme, neću ti da platim. Pa što si to uradio? Pa rekao, ja kad sam ti rekao, ja moram da ne, ili da ne dođem na posao. Tako je, kod oca bilo, tako i kod mene. Reč je zakon. Idemo sad da dobiđemo tu vašu čuvenu krojačku radnju koja postoji. Ajde da popijemo kafu, da se ne... Može, prvo da popijemo kafu. I nešto uz kafu. Može i uz kafu. Da, dobro. Dragane, ova prelepa kuća u vašem dvorištu, se tu vi rodili? Tu sam se rodio ja, tu mi se deca očuvala. Jel da? Šta piše ovde na kući? Ovde je neka godina, 1950 pravljena. Jel da i to piše na kući? To je moj SM, Stanisa Marjanović je pravio, moj deda, od oca. Deda, imate li sliku dedinu? Imam. Imate i očevi deda. Evo, to ćete nam pokazati slike. Da, znači, 950. 950. I danas može li da se živi u njoj? Može, ali ja sad ne koristim toliko, čuvam podrum za piće, ovamo za ostavke neki i tako. E, a tu vam je vaša radionica. Radionica, evo ovde. E, ajte da vidimo tu vašu magičnu radionicu. Srpska nošnja je deo nacionalnog etničkog identiteta. Šajkača. A šajkača, pogotovo, šta simbolizuje šajkača? Kada je nastala šajkača? Jeste uspeli to negde da pronađete? Pa slušaj, to je srpska vojnička. Srpska, kao, nekad se to nosilo kao seljak. Ko nema šajkaču i brišpan lon, to nije seljak. To je kao zaštiti znak. Obeleži. Da, kao guču. Tamo je truba i šajkača. Jel da? Ja odem u guču. Svi igraju, pevu, 20 linije, skupe se i plek muzika i šajkača. Obavno, i ženski i muški. I kada ste vi naučili da šijete šajkaču? Pa ja sam naučio još u 5. razredu. Znači tad kad ste i pantalone... Da, sve sam. Kad se od oca očima ukrali zanat. Da, sve sam krenuo, a posle mi bilo malo moraz moca da pitam kako matematički, da ja to skrojim od malo na veliko da povećam ili da smanjim. I dođe iz Francuske čovjek tu stariji od mene i kaže ja da ti pomognem nešto, a ja sam već to znao. Šta im pomogu? Ja sam drugi čovjek u Holandiji kao radi. A ja, hajde da mi pomogu. Kako ti kaj menjaš te brojeve? Evo ja imam tu u glavi, rekao sad ću ti ocrtam za 3 minuta gornji deo recimo. 52 ili 55 na parno ide. Ili za deči 40, to. Za 3 minuta imamo crtam, on kaže, pa ti znaš više šta da ti pričam ja. A rekao, šta bi bio ja ako odem tamo? Pa ti bi bio prvi. Ja. Najzahtevniji deo u stvari krojenje, je li tako? Krojenje, da. Svako može da sašije nešto što je skrojeno. Što kažete, baba može da sašije možda. Jeste, baba. Ali skrojiti, to je majstoru, kvele majstorstvo. Da bude po meri, po matematički, da ne smije da pogrešiš. Mora da dubi. Nema da bude greške. Matematički skrojiš. I ja sam to shvatio i tako. A kaže, za kapu treba majstor, a za pantalone može i baba da sašije. Ili polumajstor. Da, i polumajstor. A zašto, da. Kako je moguće da za kapu tako umeće? Kapa treba finese neke da to da? Bude prava kapa. Da. Jel vas služi vid danas, dobro? Pa služi mi, imam malo naočari kad šijem. Treba ući malo, ali s obzirom koliko godina šijem i šta, i danju i noću, i ja sam zadovoljan. E, da vidimo kako vi radite. Evo, sad će da vidite, ovo je... Šta mora, koliko elemenata? Ovo je kapa, dance od kape. Dance. Da. I meni trebaju naočare da bi ovo uvukla iglu konac. Da, ja mora za to... Mora i dobro svetlo ovde da bude. Da, tačno. Ja kad je dobro svetlo i vidi se, ja mogu i bez naočari.
ali sad neću da rizikujem. Tako da... Koga mi teško, ja bez naočara mogu ovo da vučem. Pa da, da. E, znači, da vidimo. Koliko vam treba za kapu uzeti? Pričali ste mi malo čas, 1000 kapa vam je naručio svojevremeno. Pa znači, ja pravim... Jedan poručilac. Da, da, i uradili smo za mesec dana i druge poslove, ne samo to. I uz jagnje ste to proslavili. Koliko za mesec dana sašili 1000 kapa? Jeste. U to vreme ste radili u fabrici Kablova. I radio sam, a otac je bio tu, a ja sam radio u Kablova. Tako da... Pa znaš kako jedan dobar majstor 20 komada može danas za jedno radno vreme da uradi te kape. I da skroji i da ispegne. A koliko vi možete? Pa ja mogu i 25. Jel da? Bilo je dana kad sam i 25 kad je trebalo. Kada je mašina? Čija je mašina? Mašina, to sam ja učio zanat na nju. I, jel to očeva ili? Pa nije. Ja sam igrom slučaja taj što ima radnju u Francusku. On je radio... u Kragovcu, u 22. decembar, te gde se šilo i tamo nešto napravio neku zajbancu i oni ga isteraju. A imao je tu mašinu samo i on došao kod mojeg oca kao da na savet. Imao tu brata i snaju i oca. Otac nije smio od snaji od brata da ga pomogne i moj otac kaže ovaj mali hoće da uči da šije, ali ne imam te gotove pare, njemu treba gotove pare. I dolazi moj teča, pošenog mojeg oca. Znači, prodaje mašinu? Da. Pošto ceni? Koliko ceni? Da, pa to je negde bilo u vrednosti 100 maraka. I kaže, moj teča, ja kupujem, kaže, mašinu za Dragančeta kad će da uči, a moja čerka voli ukras od mašine, ti ćeš da uzneš na kredit, mojem ocu kaže, da otplaćuješ kredit na neku žensku mašinu, ona hoće ukras, neće da šije. I tako ja dođem do mašine i počnem da radim. Jel tako, ovo je vaš otac na slici, jel to? To je vaš otac? Ne, to sam ja. A to ste vi? To sam ja, a evo ga otac. A tu je otac. Evo ga vidiš da je otac. A to je baš sitno, dobro vidjet će. Evo ga ovde u Francuskoj gdje je bio. E, znači vaš otac je, Boga mi, mnogo toga sigurno i naučio. Jeste vi išli u Francusku? Nisam. Niste otac? Nisam išao, ali nije mi ni žao. Je on tamo radio kao krojač? Jeste, u Parizu. U Parizu je bio. E, sad, nisam vam ispričao ovo kad je taj došao do to. I oni ga isprate, moj otac i teča isprate. I brat nije da čuje, ništa i snaja. Kad je on, kaže, rekao njima, ja sam slušan. Ako nema posao za mene tamo, ja ću pod voz. Nema obre, kaže, kako to? Ma kaže, ja nema gde se vratim i to tako. I on uspe za 2 godine i napravi rad. I posle primio radnike. I došao kod mojeg oca da se razduži. Kaj, vi ste zaslužni, ti i teča, moj, što sam ja otišao, pomogli ste mi. Nego kaže, ja sam rešio da je vodim jedno mesec dana u Pariz o mojem trošku. I dođe moj teča. Pa kaže, ja imam radio kao blagajnik u jedno preduzeće, u Kupresu. Kaže, meni ne duguješ ništa, ja imam... do sebe, neću adi. A moj otac pristane. I tako je vaš otac otišao u Pariz? Tako je otišao, dvome. 5 dana ga on vodio po Parizu, levo, desno, gore, objašnjavao. I on je 6. dan kaže, ja više neću da idem nigde, evo, prošao sam sve. Mogu li ja da radim malo ovdje? Pa kako kaže da ti ne možeš? On mu obezbedi da radi. I tako je otac ostao da radi. Bio u kontaktu sa nekim francuskim čuvenim parizskim krojačima, oni su stvarno najviše instanca u svetu mode. Jeste, jeste. Pa jeste vi od njega nešto naučili, šta je on vama preneo od tih znanja? Pa ja, donosio on mene modele od tude, od kože i od skaja. Ja sam tu radio od naših materijala, pogađao, on tamo, a ja odradio. Pa vi biste da ste otišli u Pariz bili Yves Saint Laurent. Da, pa jes, sigurno. Ja sam sa takvim talentom, pa kažete nam za to matematičko uzimanje mere? Od oka dovoljno pogledate čoveka. Pa ja kad pogledam tu čoveka, skoro sam bio u Ćupriju da radim nošnju, i čovek nije tu, a ja sam ga vidio, i ženi i deci pričam, on hoće nešto da mu radim. Rekao, ja mogu sada da uradim, da bude bez greške, vidio sam čoveka. Da dubi. Dovoljno mi da me vidim, da znam koji broj nosim. Svaka vam čast. E, recite nam ovde imate, šta sve ovde imate? Ovde, opančiće ne radite, to bi bilo previše. To mi radi drugi čovek. I ove vežene košulje mi radi druga žena.
Ne znači, vezete još. Ne vezem još, to ne vezem. A znamo da orezujete i vinograd, zidate kuće. To. Vi ste majstor 1000 zanata, ali ste najviši majstor krojačkog zanata. I evo, ovo nije to, anterija, anterija je sa... To je prsluk leskovačke nošnje, a ovo je šumadijski. I ženski i muški. Je, znate sve nošnje da radi? Šumadijsku i šopsku znam, i znam, znam, pomoravsku znam. I... Radim sve to. Resavsku. Sve to je, znam. Gde ste sve to morali da izuči, ako niste išli u tu školu? Pa nisam išao. Ko vam je tu pomogao? Pa otac mi dosta pomogao tu. Mada sam se ja posle uključio i kupio sam te podatke. Evo, dakle nabavljate sve materijale? Da li danas ima dovoljno? Pa ima. Ko to sve danas izrađuje? Čoveka, ove gajtane i sve to ovo? To gajtane dobijam iz Leskovca. Čoveka ne znam, ali... Jesu ali ovo sara, ti gajtani, jel tako? To su ti gajtani. U raznim bojama ima i tako. A ova lepa čojica? E, čojicu nabavljam, imam u Jagodini, imam u Kragujevcu. Jedno predanje kaže da je šajkača prvobitno bila napravljena tako da simbolizuje pticu raširenih krila u letu, ali u stvari kao deo vojničke uniforme ustanovio Milan Obrenović tamo. Da. Krajem 1870. još. Ona je trebalo da zameni turski pes. Da. Koji je u to vreme bio prisutan, da bude neki pandan, jel tako? Da. Znači, još od Milena Obrenovića imamo tu šajkaču čuvenu i ona, ništa se nije promenilo još od tada, jel tako? Ništa. Ova je prava čiča draža što nosi on. O ja što sad pravim. Ma da sada pravi Zagorka Stojanović neke šik šajkače. Dobro, to ne znam da li ste čuli, to su moderna varijanta. Da, malo šaraj. Evo ja napravim ovo mladiće u kapu. Jel da ima i ta? To je mladićeva. Da li ima nekog kontinenta, dakle vam nisu poručili neki element narodne nošnje? Za koga danas vi najviše radite? Ja kad sam te hiljadu pogodio iz ovoga... iz Aranđelovca, te kape su stigle do Australije. I čovek došao, pošten, kaže, ja sam mnogo zaradio, dao mi što nismo dogovorili. Jel tako? Greota je da ne dam vama. Kako ja ste bi... vi do sada sašili ukupno? Znali se broja? Ja nema dana kad ne napravim neku. Da napravim rezervu, ovom što radim u Jagodnu, 1000 komada za guču sprema. I ja mu radim svaki dan. Znači, nema dan da ne napravim po 4-5. Radi prijatelja, Opo, pančići na kljunčiće i brič pantalone, pantalonice. Deće. Jele kanterija, dobro, anterije nema ovde, ovo nema su anterije. Jeleci. Ovo su jelici deći, ovo su ženski, ovo su muški. Vezene čarape, tkanice. Tkanice. Ko veze ove čarape? To imam ženu u Jagodinu koja mi veze, tako da... Još i da vezete, bilo bi previše. Uglavnom je ovo sad taj vaš program koji vi izrađujete. Da, ja kompletiram sve. Vi kompletirate. Da, celu noć. Ali što imam ženu u školu, radi čarape i ovo... A pregače, gde su vam ove kecelje? Kecelje, evo je. E, kecelje, dajte da vidimo kecelje. E, to je. Evo, može da se slikate. Što je divno. Evo, suknjica. I suknjica. O, vidiš kako izgleda suknja. E, pa to mi kažite. Ko ovo plisira danas? To imaju u svilanju. To ima neki majstor za plisiranje. I zatke i plisira i ja posle šijem po meni. Poprilično je teška. Za koju ovu veličinu? To je to za ovako za devojačka. Za vašu osobu, ali malo nižeg rasta. E. Nije najveća, ima i veća. I preko, da li preko plisirane suknje ide ova pregača? Da, preko. Ovo ide dole, a posle to. Prođo plevač, prođo plevač, prođo šumadiju, prođo... Evo ga, Vince.
Stiže i Vince, da probamo čuvano vaše prokupačko, pošto smo shvatili da ste majstor hiljadu, dosta će biti, da ste majstor stotinu zanata. Vi ne vozite, i ja ne vozim. Pošto smo čuli da ste majstor hiljadu zanata, dobro rezujete i vinograd i to radite i uzložno i kako god. Svaku sortu poznajem u proleć, kad nema da rodi grožđe, samo onaj kondiri. Ja znam koja je sorta, a svaka se reže na drugi način. E, pa recite nam za ovaj prokupac. Koliko je vaš vinograd? Naš vinograd je 20 ari, oko 1000 čokota. Stižete i to da radiš? Stižem. I samo kamen i kreću moj vinograd. Otrovi nikakvi nema. Možda pijete da me ne boli glava. Otac mi to nije radio, ja sam kao dete imao vinograd. U 66. još posadio. Ja sam igrao slučaja, morao da naučim. Sve ste morali da naučim? Da zidate kuće ste morali da? Morao sam. Interesovalo me i voleo sam da nešto znam. I sad znate, mogu da i šta sad planirate ipak u ovim godinama? Biste volili da unuk možda nasledi? Pa, voleo bi, tačno. I trudim se da koliko toliko ga ubacim u to. Jel da? Šta će Jovan, u kom će smeru Jovan? On ide i sad... Pa on pokušava da radi u fabriku kabla gde sam ja radio. Znači, vašim stopama. I tako da, ali ovako voli ovo. Pa mora ovo neko da nasledi, šta je to bi bilo da zamere? A i ovaj Ilija, što mi je s čerkin, i on, ako je... Su oni školovani, neka zna. Ipak moja je to... čerka, doktor. A znadaš i. Ipak je taj vaš gen preovladao. Da, jeste. E pa svaka vam čast na svemu, na ovoj divnoj priči koju ste nam danas ispričali. I ajte da se sretnemo, Bože zdravlja i narednih godina, da vidimo eto, uz ova vaša čuvena levačka vina. Nek smo živi i zdravi. Uz Prokupac. 100 godina. Srećeno. Daj. Au. Divan je. Lek za dušu, to je lek. Fantazija. Kaže, jedno je za lek.